Pozdrav legende i svi pratioci mog LP kanala, dobar vam i prijatan dan želim. Petak je, pa eto da snimimo i danas klip, da se malo našalimo sve zajedno. Inače daću sebi jedno malo onako umjetničko ime, a to je Little Jesenjin. Isto zbog šale i parodije naravno. Ako vam se sviđaju moji stihovi rime, veoma mi je drago zbog toga. Ako se nekom pa ne sviđa, opet ne možemo svima da ugodimo, nažalost. Ne ljutim se, tamam posla. Svi su dobrodošli na moj kanal, inače moj kanal je isključivo šaljivog i komedijskog karaktera, apsolutno ne želim nikoga da uvredim, ni pisci, ni pesniki, ja ni utepane filozofi, tamam posla. Pa evo, da ne dužimo i ne davimo mnogo, da krenemo. Za danas prvo idu vicevi, pa ćemo onda jednu moju rimu onako za kraj, jednu onako baš jako, koja nije za ljudi sa slabijim želucem, ali isto šaljivo karaktera naravno. Uživajte. Kaže ovako, idu dve nule i sretnu osmicu, i jedna od nula će da kaže: ujebote, pazi ovu ribu kako ima dobar i moćan steznik. A sad kaže tip devojci: dođi večeras kod mene, nema nikog kod kuće. I ona dođe, zvoni, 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 kad ono stvarno nema nikog kod kuće. I kako se zove Meksikanac koji je izgubio auto? Da li znate? Carlos. Idemo onako jedan baš dobar. Kaže, pošla govno u šumu da seku drva, kad ono ne iđu na proliv, i on ih pita da pođe sa njima. I jedno od govna će da kaže: ne može, jebi ga, nema šanse, pa mi primamo samo jake momke. E, a sada da završimo klip sa jednom onako baš moćnom rimom. Pa kaže: slinac se vlažni iskro iz nosa, oj domaćice ti ne idi bosa. Navlažit ćeš svoju nožicu belu i nećeš više biti dama ti u svome selu. Čuvaj se slinca i nek radi dinje, nek idi i narani one svoje svinje. Pa kad posle meso iz pušnice izađe, osjećat ćeš se damo ti pomalo mlađe. Naravno, rima je moja. Ako vam se to dopala, slobodno lajkujte, zapratite moj YouTube kanal. I dobrodošli svi, drago mi je da ste tu. Veliki pozdrav od mene, čuvajte mi se ljudi, nek smo svi živi i zdravi i gledamo se uskoro u sljedećem klipu. Ćao društvo.